U našem gradu odnedavno je sa online emitovanjem, odnosno streamom, počeo Radio Plac osmišljen kao glasilo Centra za savremenu kulturu i umetnost u Subotici. Kako urednik Petar Mitrić pojašnjava, po formi je radio zajednica, a autorska muzika primarni je deo programske šeme. Radio Plac je počeo sa radom negde krajem januara, zvanično i kao otvoreno za sve. I ono što je interesantno, da je on deo Centra za savremenu kulturu i umetnost iz Subotice, koji se oformio takođe relativno nedavno, krajem prošle godine, 2020. I ono što smo hteli je, može naravno radio se sluša preko sajta Centra za savremenu umetnost i kulturu, koje adrese je ckplac.org, pa tamo ima link za stream. Na programu je trenutno nekoliko emisija, emituje se takozvana slobodna muzika, pa se tako svaki dan može čuti zvuk subotičkih bendova od 70. godina pa do danas. Ono što smo mi hteli da uradimo je da napravimo neku novu sliku koja neće biti uslovljena baš tim komercijalnim stvarima, što znači, ako pogledate sve medije oko sebe, praktično svi su isti, svi funkcionišu na isti način, mi pokušavamo nešto novo, realno kuda idemo ne znamo, ali ono što je sigurno da ti naši umetnički projekti imaju podršku raznih fondacija sa strane, zato što sada u vreme COVID-a bilo kakva komunikacija je gotovo nemoguća. Isto je interesantno da, za razliku od podcasta koji takođe pokazuju, se prikazuju bilo gde, u stvari na internetu, online, ovo je mogućnost za mnoštvo podcasta na jednom mjestu. Među saradnicima i autorima je i Gordana Vukov-Ciganjik sa emisijom Bosonoga deca, čija je glavna tema sloboda. Tu imamo najrazličitije sagovornike, tu u stvari emisiju realizujemo u saradnji sa još dve autorke, Ivanom Primorac i Glorijom Lindeman, a takođe radim i ovu emisiju u gostima, gde razgovaram u stvari sa umetnicima iz regiona i šire. A trenutno u planu je jedan novi projekat koji pokrećemo po projektu Udruženje građana Klara i Rosa. Radi se o projektu Ženski glasovi. Kako Mitrić pojašnjava, Radio Plac nema informativni karakter, njegovi saradnici se ne bave novinarstvom, pa je to mesto otvoreno za sve ljude koji imaju različite hobije i interesovanja. Program se emituje na dva jezika, srpskom i mađarskom.